Hvala, Mladene. A sada, Sara, pa vodim te u Čačak, a mogu i na jedan koncert u petak. A mogu i tebe, Mladene. Jedan od najpopularnijih... I vas, dragi gledalci. Nemoj toliko da si se... Da štediš. Neću. Jedan od najpopularnijih rock bendova na prostoru nekadašnje Jugoslavije, čuveni Smak, održava 9. septembra koncert na Gradskom trgu u Čačku. I hajde da čujemo mi više detalja od naše Vukice Lazović u vezi sa ovim rock spektaklom. Veliko interesovanje. Dobro jutro ti želimo. Kaže meni Jerina Smak u Čačku. Ja mislim Smak sveta u Čačku. Kad ono Smak za Smak sveta. Dobro. Pa u stvari Smak sveta je bio inicijalni naziv ove grupe, pa je ostalo samo Smak jer je bilo poprilično onako mračno da se tako zove. Inače, Kragujevčani se diče ovom grupom jer su članovi benda najviše delovali, radili upravo u ovom gradu u Šumadiji. Ali ono što je bitno da kažemo jeste da je frontman ove grupe, Radomir Mihajlović Točak, zapravo Čačanin. I on je odavde otišao u Kragujevac, a dalje je istorija. Toliko toga se o grupi Smak tokom svih ovih godina pričalo, govorilo, ali oni su ostali fantastični pre svega zbog svoje originalne i kvalitetne svirke. A ko ne zna za ulazak u harem koji je Točak svirao, a kažu da je umeo da ga osvira perfektno i unazad. U svakom slučaju, Čačani će biti počastvovan i legenda se vraća u svoj rodni grad i kako smo saznali od organizatora, ovo će biti oprošteni koncert grupe Smak, tako da stvarno je čast i privilegija sutra biti ovde na Gradskom trgu. Sve je spremno, dakle vidite, iza mene je bina fantastična, na njoj je nastupala samo Madonna i sada Smak ovde u Čačku. Ali da ne bi sve ja ispričala, tu je sa nama čovek koji je zadužen za organizaciju svega ovoga i da bude to perfektno, direktor turističke organizacije, gospodin Vojin Jakovljević. Gospodine Jakovljević, dobar dan. Evo, ja sam malo zagrebala po površini, kažite nam šta vas to očekuje, ima li nekih specijalnih zahteva, to je čuveni rock band, kako će to sve izgledati sutra? Pa, s obzirom da se radi o jednoj od najvećih rock grupa sa prostora Balkana, da možemo slobodno da kažemo jednoj od evropskih grupa, zahtjevi nisu bili toliki kao kada očekujemo neke inostrane izvođače. Pa ono što ste zaista rekli je, i u pravu ste, Čačak i Kragujevac su zaslužni što mi danas imamo jednu legendarnu grupu u Čačku. Nedavno je koncert bio u Kragujevcu. Vlada zaista veliko interesovanje. Ja ću vam samo reći da iz Splita, Sarajeva, Zagreba su najavljene grupe, a da ne pričamo skoro iz celog regiona, skoro cele Srbije, za koncert koji će se održati sutra 9. septembra u 21 čas na Gradskom trgu. Naravno, imat ćemo i dve predgrupe. Svi hotelski kapaciteti su popunjeni, što zaista vam može i reći koliko je interesovanje za ovaj velelepni koncert. Naravno, odmah nakon tog koncerta, već sutradan ćemo imati Bojana Suđića i njegov orkestar Filharmonije sa preko 60 članova. Kao što ste vidjeli, oprema koja nikada nije bila, barem u našem gradu, na kojoj su učestvovali i koristili je svjetske megazvezde, ona je sada instalirana na Gradskom trgu. Tako da se zaista očekuje nam pravi rock spektakl. Dobro, ono što možda mnogi ne znaju, to je da je Točak ovde iz Čačka i nama je naravno velika čast što dolazi ovde. Ovde se nalazi njegova rodna kuća. On je pre 30 godina je Smak svirao zadnji put u Čačku, ali tako? Tako je. Pa ono što treba da napomenemo da je Čačak jedan pravi rock grad. Pored toga što je Čačak poznat između ostalog po ostalim umetnicima iz raznog sveta, znači između ostalog preko sporta, košarke, znate sami kakvi su sportisti odavde potekli, između ostalog poznat je kao grad rock'n'rolla, odakle je potekao Radomir Mihajlović Točak, između ostalog i Bora Đorđević. Tako da, on jeste svirao pre 30 godina i njegova želja je bila da Čačak bude zadnja destinacija na koju će se oni, da kažemo, zvanično i oprostiti. Pre toga je bio Kragujevac, gde su obeležili svoj radni vek, a danas će on pred svojim, to jest već sutra, pred svojim Čačanima predstaviti kompletan onaj program za koji su oni postali popularni i koji su popularni već 50 godina. Hvala vama puno na ovim informacijama. Znači, sutra svi u Čačak na Gradski trg, naravno, ulaz je slobodan, ne naplaćaju se karte, samo da nas vreme posluži, ali ja verujem da to fanovima grupe Smak ni malo neće smetati, ako
ako bude padala kiša. Tako da, dobrodošli ste svi u Čačak na koncert grupe Smaka. Čuli ste već sutradan u subotu simfonijski orkestar pod dirigentskom palicom Bojana Suđića, takođe ovde na trgu, Slobodan ulaz. Dakle, sutra slušamo Dajre, Crna dama, Biska i tako dalje, da ne nabrajam. Oni koji vole ovu grupu odlično znaju koji su njihovih kvaliteti. Hvala ti, Vukice, i nemoj da se smaknete ako bude padala kiša za koncert Smaka. Hvala ti još jednom, idemo dalje sa temom. Sada je mnogo inspirisan danas. U Specijalnom sudu Beogradu na pripremnom roku.